La Olivia. И ведь театр добавится. Да. Покушать. Да. Може. Покладили сте. У питанню су вашке. Зашто их добијам? Šta su to vaške i zašto ih dobijemo? Polako. Reći će mi Lidija. Polako. Super si. Može. Ja ću biti još gore. Pogodili ste. U pitanju su vaške. Ajde još jednom, samo molim vas. Tiho. Ajde. Pogodili ste. U pitanju su vaške. Šta su to vaške i zašto ih dobijamo? Reći će mi Lidija. Bravo, Lidija. Može. Pogodili ste. U pitanju su vaške. Ajde, šetam. Može. Pogodili ste. U pitanju su vaške. Šta su to vaške i zašto ih dobijamo?